dobrodošli u novu epizodu Krbolja Stil, ovo ili ono, gde ćemo se truditi da što bolje odgovorimo sa naše mišljenje između dve stvari koje ćete nas vremenom vi pitati, nadamo se, nećemo morati mi sebe da pitamo. Tako da možemo da krenemo sa par pitanja koje za sada imamo. Koji će prvi od vas da krene? Ola. Ola. Track day ili car show, odnosno track day car ili show car? I zašto? Track day car, zato što ću lakše živeti sa ležećim policajcima nego sa ovim show koji mora biti zakucan do zemlje, apsolutno. A track day ili car show? Car show. Jebi, zašto? Kontradiktor. Ne znam, lepše mi je da jedem pljeskavice nego da se znojim u vrućem autu i ne mogu da upalim klimu. Znači, track day car na car show. Da. Gorčine? Isto. No, isto je. Aj, posti ima pitanje. Track day ili car show, odnosno track day car, znači auto za track day, odnosno auto za styling. Je li to dva pitanja ili jedno? Dva su pitanja. To je jedno pitanje u sad, daj da kažem, dve varijante. Dobro, ja odgovorit ću na oba. Pre bih volao track day, ja bih ga zanimljivije mi je, a isto tako track day na car show. Track day na car show. Track auto na car show. Romane. Pa definitivno da prevlađuje da bi track day auto, brzina i to sve, to bi pre više. Ne loži me styling toliko i to je to. Definitivno. Track day. Čovjek koji hoće da kupi Ladu Niju. Produženu, znatno više od produžene, zato što je hitna pomoć. Pa track day, ali ne volim previše neke smorene hrvoje ako bi mogao taj track day da bude na više varijanti i malo off-road. Znači neki ono autocross. Autocross, definitivno, tu pobeđuje. Pa vidi, meni više adrenalin, tako da track day, track car. Tako je. Samo brzi krug. A ti? Takođe, track day, track car, jednostavno. Džaba što ovde parkiraš se, poziraš se uglancan i to kada... Zna se gde je miris benzina, dizela. Imaš ti pljeskavicu na track dayu, ne voziš ti track day konstantno. A mi vruće, brate. Imaš šator. Vidi se ko je među nama debo. Meri se na stočnoj vagi. Jebi. Skaže vagi ili vazi? Vaza je na vagi. Šta? Dobar živno ustavljeno. Da te stavim, brate, travu da ne umene kad treba da jedu. Šta biste radije? Import, odnosno JDM auto ili američki muscle car i zašto? Nemate mogućnosti evropskih auta, samo jedno od ta dva. Zašto i koji? Samo muscle. Znači, samo muscle. Ja kažem, pravi muški auto mora bude ceo limeni. Bez plastike. Plastika je sranje. Vozim Wagena, mislim Seata, i žao mi je zbog toga, ali san mi je da vozim Taunusa ili Mustanga, tako da jebi ga. Šta da ti kažem? Zašto? Zato što je pravi muški auto. Brate, ili upališ ga, on glokće onako na niskim obrtajima, lepo. Troši ti sve što si zaradio u životu, koliko god da zarađuješ, i limen je. Kad ga zatvoriš, imaš onaj divni zvuk, ono... Bang! To imaš i na Fiatu, taj zvuk. Bang! Ali dobro, ovde je to odlika kvaliteta, on taj zvuk ne menja 50 godina, a Fiat se, mislim, za... Gorčine. JDM, mala auta, lako se buđe. Po meni izgledaju lepše. Buđe se lako u Jameri. Dobro, da, ali u Srbiji se lakše buđe JDM. Koji, zašto? Malo generalno, najviše te Honda, četvrta, peta generacija, sedanka. Izvini, Boki. Dosta ih ima delova za njih. Što bi Ivica uradio? Dobro, Andrej će me više voleti. Da pređem i na malo ozbiljnijeg člana. Wow. Pa nada se neću reći Honda. Ne, pa vidi, definitivno import, vredni šestak, nešto, ne ložim se na V8 i ne volim to svog loptanja. Mislim, cool je zvuk i to, ali upotreba njihova redni, nije za sad. Redni šestak, import, znači Nissan 300... Ima. Ovaj. Ne, to je novi, nešto još malo starije, je okej. Okay. Pa svi ovi tu... Ja, JDM iz 70-ih. To sam ja teo da pomenem, da malo uvodim, diplomatski odgovor je...
Pa, šta da kažem? Odgovori. Vozim Peugeot. Pa i mi vozimo Fiat i Alfa i Wagene, pa moramo da govorimo. Pa ne, ja sam za ovo naš. Nisam za Amere. Pošto... Ali imaš ta dva, jedno ta dva moraš. Šta bi radio i zašto? Naš. Naravno. O, vidi ga što je tvrda glava. Pa da. Amer ili imaš Japanac. Nemaš ništa na sve, imaš dva auta. Da, razumijem. Japanac i jedan Amer. Pa ja bi više Japance, zato što... Su bliži Evropljani. Pa ne to, nego... Kultura, brate. Ameri prljavi, druži Japanac. Gle, nekulturno Američko žubre, vrati. Strašno, to samo oni vidi tako. Se da ga... Morika! Ti jedeš govna, brate, dimiš i ti i ja dimimo, ti. Tako da... Ja, maću, dam diplomatski odgovor, što je Ola malo prepomenuo. Stare generacije japanskih JDM auta, prva generacija, Supre, Selike... Skyline. I to... Dobro, Skyline, on je bogotac. Ja, druži, samo... Ludujemo za njima, ali ne vredi on je, jednostavno, nedostižan sad ovde. Ali eto tako neke te prve generacije Amera kad su bili pod okupacijom američkom pa su pravili američki dizajn s japanskim motorima Datsun, Datsun 240. Aj čuti. Američki dizel maslo. Ne. Ovaj Datsun 240, Toyota Celica Mark 1. Bile u zemlji jedan. To su ti Ameri. Japanski Ameri. Na skupu je bila jedna. Ko? U zemlji. Dalje. U dalje. D-badge, znači bez znakova ili jednobojni znak koji je pomoću ti prefarban, da li plast, dipom ili nekom bojom. Ola. Prefarban znak. Imam to i jebi ga. jeftinije prefarban znak, ali ako gledate neki clean look, opet je bolji D-badge po mene. Znači, D-badge, jeste na Alfi je to baš komplikovano zašto je hauba cela takva, ali potrudim se da napravim to clean, samo clean. Čelovski ja upravo vodi borbu sa time. Pošto ne znam ni ja sam, ali bez znaka je... Nekome je komplikovanije, ali... Takođe sam više za D-badge uradio sebi to napred, nazad, hoću da uradim, ali nikako da ubatim ranima neka rupa u ispod znaka, morate to zakrpiti. Jednobojni znak, dobar na nekim autima, tipa kod Seata može, kod Wagena može, Peugeot može, kod Fiat nema šanse sa ovim znakom, dobit ćeš jednu ranu ploču. Ali stari Fiat, stari Fiat može. Da. Eto, znači, kod tih auta je više znak reljefni, tu može se uradi, kod ovih gde je znak ono malo te nalepnica podvučena ispod stakla. Ruže, Alfa, znak. Alfa, Fiat, ne. Pa ima onaj crveno na crveno. A to nije jednobojni, to su tuning znaci. To je Kina, ništa. Snima jedno pitanje, Ola, on je tu ono ekspert u tome, gevinde, odnosno coilovers ili static kroz... performans amortizerije. Pa kontram da je bolja varijanta statik. Zato što to... Pa zato što generalno, bar u mom slučaju imaš gomilu đubreta što se tiče gevindi, a dobre koštaju ekstremno mnogo. A realno, dobre opruge možeš da kupiš za neke normalne pare. I napakuješ na normalan amortizer i to će ti koštati manje nego neke van serijske gevinde, a bit će mnogo bolje nego neke đubreve gevinde koje ćeš da kupiš za 100 eura. Što mene konstantno drugari taguju na Facebooku, na takvim gevindama. Gorčine. Po meni gevinde, ja to ne gledam po stajlingu, nego više po vrtenju krugova na Mišeluku, tako da ipak gevinde. Stabilni auto može dosta se naštiluje, to je otprilike to. Da, ali ako tu računaš cenu... Teatechnics gevinda je džube. Gevinde isto, a od nas su do kreci. Nisu bile da. To ne Honda, ono je već na milimetar zemlje, ne može da mrne levo desno, nima snage. Gevinde. Pa, s obzirom da smo ovde, deo smo gevinde, da bi mogla i zimi leti malo to da se koriguje sve, ako bi imao auto za jednu upotrebu, onda performance. Takođe, ako imam dva auta, onda statik. Ja sam isto iskreno više na toj strani statik, odnosno neki performance amortizeri. Ta neka, da kažem, track day i track car visina, to uglavnom nisu zakucani auti do zemlje, oni imaju hoda na amortizerima, mogu se voziti, da kažem, ako gledamo visinu kao i svakodnevni auti, tako više na toj strani, za gevinde, a ako ste spremni da puknete puno love, neki KV, onaj KV 3 ili 4, kako se zove, oni modeli sa reboundom. Ili nešto eura pukneš za gevindu, onda da, gevinde. Da, onda je gevinde bogotac, ali... Pa, ride je. Pip. Dobro, A-Ride ne, nije za staze i to, ako pričam. Dobro pitanje sada.
Slipper ili Race, odnosno Tune Look? Slipper. Pa zato što je... Lepo je da kad dođeš na semafor, staneš. To sam imao prvi period kad nisam bukvalno apsolutno ništa imao promijenjeno na auto, izgleda najjadnije moguće. I dalje izgleda jadno. I dalje izgleda, ali sad bar malo ima neku naznaku nečega. Promijenio je 5 stvari, našli smo na Instagramu koji 5 stvari je promijenio. Ne, stikera. Neko je tamle. 6 našao ako se računaju sve 4 fene odvoje. Promijenio sam i ulje 2 puta. Uglavnom, ali kad staneš na semafor i pored tebe stoji neko u nekom namunjenom BMW-u ili nečemu, tako da ga opereš, onako, lepo je, da ga iznenadiš. Gorčine. Race Tune Look, lepše izgleda. To od predike toga. Aj, ponovi u slučaju da se nije čula zbog njih. Race ili Tune Look, lepše izgleda po meni, to je to. A, pa kad moram da balansiram ovdje između nepretarano tunirog motora, onda mora bar vizualno da deluje da je to sportsko auto, pa onda napravim race look, a kad bi imao nešto, ono baš brzo, bila bi fora da ima, da je slipper, ono. Kako, dajem dobro odgovore, on ima najlakši zadatak što sedi pored mene, samo kaže slažem se. Poli, ali race, pošto treba slipper puno para, iskreno. Iskreno, najradije bih slipera, ali realno više ovaj race tune look, jer suviše smo spori pa moramo da vrištimo kao gledaj me. Ali slipper iz razloga što jednom sam se susreo sa slipper autom i najebao sam, tako sam se osjećao beskorisno. Vozim, idem kroz krivinu i ispred mene se vuče neka raga, ono nekak, brate, 5 meteri lima otprilike, ono očaj neki auto. I nikako, brate, ide kroz tu krivinu 5 na sat, ja ono popizdeo iza, ajde, izađem i na pravac, ja u levu traku zavodem, pun gaz, dođem do njega i on pobegne. Ja ono kao, šta? On je bio Renault, onaj 20 Cat Turbo, onaj 180 nešto konja, ja ono kao, jeeej! Tako da, to je moj susret sa time. I sad ima jedno pitanje koje je postavio naš drugar, u nedoumici je, pa da mi pokušamo to da rešimo. Seat Leon RL motor ili Grande Punto 1.9 Multijet 130 konja, zašto koji od tih auta? U svako doba dana i noći bi rekao Seat Leon RL, ali ne taj na kojeg on misli, zato što je taj tu na Mišeluku već godinama, a na Mišeluku se auti nema zanimalo. On priča o modelu, ne priča o konkretnom autu. U tom slučaju Seat Leon RL. Golf 4 RL. Imaš ponudu od dva... Leon RL. Pa to ti je Golf 4, jer... Leon. Pa, ja neću Leon. Moj čovjek. Neću, evo ja ću za Fiat. Na dizajn Leon, s polja su jako Leoni lepi, unutra su Golf Cats otprilike. Najružniji. Jako loši, da. A što tiče motora i kad sagledaš ceo auto, po meni Grande Punto bi ipak taj motor je dobar, može se lako podići neke ozbiljne konjaže. Može dosta se šteluje, kompjuter dozvoljava puno na chip tuningu, a i auto je dosta lagan, onako, sad ipak je to Punto, a Leon je više u klasi, da kažem, stila po tim gabaritima svojim. Ja mislim da je slični kilaž. Mislim da je Leon nešto teško. A ima on nego oko 1300 kilo. A Punto je oko 1000 arki. Da. Burac Kizin Punto je 1000 arki. Pa Kizin Punto. A Grande Punto je već. Nije, ništa puno teže nije. Veći ali, brate. Veći ali šupalj. Ali znaju. Kao i Ariana je Grande, pa nije velika. Da, Ariana Grande. Ali, jeste velika. Stavit ću Ariana Grande sad pod ruku ovdje, ću baciti. Ti sadaš i svoje perspektive kako to izgleda. Da, jako dobro izgleda, tek sad shvatam. To je to, nadam se da si vidjela ovaj pokušaj novog projekta, nove epizode, ovo ili ono. Ukoliko vam se sviđa, slobodno postavite na neka pitanja šta bi mi radije da vam odgovorimo, udavi me čoveče. Šta biste radije da vam odgovorimo. Tako da, pišite dole na YouTube u komentarima, slobodno, pišite na Instagram, pišite na Facebook, gdje god daj tvoj. Like, share, subscribe. Čekaj, hoću još jednom. Like, share, subscribe.